Ća ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što čujete po glasu, malo sam promukla jer mi je juče bio rođendan, znači bila je ludnica. A i vidite da sam skratila kosu. U današnjem videu otvaramo poklone sa rođendana. Ja dočekam da vidim šta sam to dobila. Inače, hvala svima koji su bili, bilo mi je stvarno predivno, nadam se da i vama bilo lepo. Pa, hajde da krenemo. Inače, ne znam, iskreno ne znam čije, ja sam trpala sve kese u kesu i onda ovdje ima svašta. Ovdje vidimo Pandorinu kesicu. Sad ćemo da vidimo šta je unutra. Ovo sam dobila od mojih divnih drugarica iz odeljenja. Sad ćemo da vidimo, jedno čekam da vidim šta je. Čekaj. Wow, Pandorina narukvica. Ju, pada mi kesa. Ali pogledajte kako je lepo. Ne znam da li možete da vidite. Ima kao neka krunica. Ili šta je već ovo nešto? Prelepo je, bukvalno je prelepo. Evo ovdje ima na slici. To ima, bukvalno je preslatko. Hvala puno mojim divnim drugaricama. Jako mi se sviđa, stvarno nisam ovo očekivala. Idemo dalje. Zatim ovdje imamo neki poklon. Što je ovo nešto čudno. Gruberki od Lejće. Ja, to je moj drugi iz osnovne. Lazar. Sad ćemo da vidimo što ovdje ima. O, sretan rođendan Gruberka. Puno ispunjenih želja želiti Lejća. O, ja mi kad smo bili mali, ja sam njega uvek zvala Lejća. Svi smo ga tačnije tako zvali. I onda je to tako ostalo. A sad ćemo da vidimo što je ovdje. Baš me zanima šta je ovo. Šta je ovo? Happy! Jaj, svjetleće! Jel piše happy? Svjetleća slova! Mogla bi to da zakačim na zid ili negdje na poljicu da stavim. Čekaj da vidim. Jeste, ima lampice. Joj, preslatko je, piše happy i ima ove svjetliće lampice, nam izgleda je, preslatko, na baterije, tako da ekstra ne mora da se uključi u struju. Hvala ti Lazare, puno mnogo mi se sviđa. Idemo dalje, ovo, ovdje smo nešto dobili, ja se ne sjećam ko mi je ovo dao, valjda piše. Sad ćemo da vidimo, a ovo je Nina. Zvijezdo, srećan rođendan. Od moje drugarice Nine. Što je lepo. Wow. Prelepo. Ja sam u šoku. Majke mi. Mnogo mi se sviđa. Ja bukvalno volim baš tako neke jednostavne lančiće ili sa srculencetom jednim cirkončićem. Nina, hvala ti, ovo je pun pogodak, majke mi, previše mi se sviđa, hvala ti od srca, idemo dalje, a vi mi posle na kraju videa pišite čiji poklon vam se najviše sviđa. Znam da je vama sad ovo nije toliko zanimljivo, zanimljivo vam je šta su mi tiktokeri poklonili, ali stići ćemo i do tu. Ovo mislim da je od Uroša, fotografa. The Body Shop Shower Cream Vanilla Pumpkin, sad ćemo da pomirišemo. Kako dobro! Kako dobro miriše! Jo, ja ću pojesti ovo. Oh my god, to smo dobili. A mene je pitao Uroš kao jel koristim The Body Shop. Ja kao nikad nisam probala, tako da eto prilike da probam. Idemo, vidi ovo. Ovo je čokoladica. Šta je ovo čokolada, bro? Sigurno je ovo čokolada. Idemo dalje. Kolika čokolada i dobila sam Rafaelo kugelice. Hvala Uroše. Ajde ovu kesicu, mada ima kesa u kesici. Ovo je, sad ćemo da vidimo od koga, ne piše mi. Yes, nešto. Ju, kako se ovo otvara, plavuša, ne znam. Jo, ko mi je ovo kupio? Presavršeno je. S narukvicu. Kako je lepa.
brate, ja moram ovo odmah da stavim. Ljudi, ja sam se zaljubila na prvi pogled. Ja stvarno ne znam ko mi je ovo kupio. Jaj, kako je dobra! Slaže mi se u sat original. Ja ne mogu, ja sam se zaljubila u ovo. Ko mi je kupio ovo, ljubim te, ono. Samo da zategnem. A može se zategnem? Da, bre, vidiš, ovo, drži, ovo spustiš, tu kolicu spustiš. Kako je lepo. Mama, čekaj. Pa drži oba sina. Još to je lepa. Kako je dobra! Ja ne verujem. Ljudi, pogledajte kako je lepa. Inače, sad sam dobila od babi i dede. Hvala puno od srca, stvarno, mnogo mi se sviđa. Ovo je od Goldenita. Čekaj, ovo nije. Nego ovo. Imamo kesicu iz Berške. Uuu, što je slatko. Imamo ove lančiće. To može lepo na neke outfite, oni kao malo duži tu. Može sve zajedno da se nosi, a može i odvojeno. I imamo, sad ćemo da vidimo, što je ovo? Neki top. Čekaj. Imamo neki top, kao ovako ide. Da. Pre-cute, baš je slatko. S, joj, Goldi, pa ti znaš da sam ja malo krupnija. Šalim se, hvala puno, baš mi se sviđa. Mislim da će biti top tipa na neke crne kože, pantalone ili tako nešto za neku žurku. Hvala puno. Zatim, ajde da vidimo ovdje šta imamo. Jao, šta je ovo? Čekaj, ali opet mi ne piše od koga je. Ljudi, ja ću vas ubiti. Šta je ovo? Wow! Šta je to, narukvica? Narukvica, prelepa je. Jo, ja bi se sad sva okitila, majke mi. Vidi, baš je slatka. Yes. Hvala puno, previše mi se sviđa, ja sam se oduševila. Iskreno, ja inače ovako nešto ne nosim nakit i to, ali ja sad počinjem, kao što vidite. Mnogo mi se sviđa, hvala puno. Ne znam stvarno ko mi je kupio, ali hvala. Idemo dalje. Da, bukvalno javljajte mi se ko je šta kupio, ljudi. Zatim imamo ovdje, opet ne piše od koga je. Imamo parfem. Ti si meni, Tokio. Imamo Karl, ne znam da pročitam, Karl Lagerfeld. Znate ona poznata marka. I Tokio Shibuya. Znači, ismijte mi se sad kako sam pročitala. Hoćemo da ga pomirišemo. Ja inače jako volim parfeme, jako volim da lepo mirišem. I pogotovo volim kad sretnem vas ili nekog momka da mi kaže da lepo mirišem. To mi je onako bitno. Baš je dobar. Baš je lijep, jako mi se sviđa. Ekstra, hvala. I opet pišite mi ko mi je ovo kupio jer ja stvarno ne znam. Dalje ide nešto što me jako zanima. Šta je? Iskreno, ni ovo ne znam ko mi je kupio, ali nešto iz Sephore. Znači, jedno čekam da vidim šta je ovo. Jako me zanima da vidim šta je. Sad ćemo da vidimo. Šta je tu? Šta je ovo? Nije valjda kalendar! Kalendar! Ne seri! Ja ovo tražim od 5. razreda osnovne škole! Advent kalendar! Oh my god! Ko mi je ovo kupio? Ja te volim! Ja ne vjerujem! Ljudi, ja, znači, advent kalendar tražim bilo koji, ne samo Sephorin. Od Malena, htjela sam i Revolution, i Essence. Ali nikad, ja to nisam nabavila i nikad to nije bilo kod nas. Bukvalno svaka nova godina ja mami i tati tražim advent kalendar. I nikad mi nisu kupili i ja stalno gledam na YouTube-u videe kad oni otvaraju ove kalendare. Meni je to toliko zanimljivo, tako da vam snimamo serijal na TikToku svaki dan. Otvaramo po jedan. Kako je dobro! Ja ne znam ko je meni ovo kupio, ljudi. Znači, hvala od srca, ja sam se oduševila, majke mi. Znači, bolje moglo nije. Znači, tako ste ga pogodili. Svaka vam čast. Presrećna sam, hvala puno. Ovo me oduševilo, majke mi. Znači, ja sam vidjela ovako veliku kutiju, ali iz Sephore bila sam u fazonu, može biti kalendar, a može biti tipa neki set, parfem i nešto. Tako da, oduševljena sam, majke mi, hvala puno. Ajmo sad malo na ovu stranu. Ovdje,
čije je, ja ne znam. U, imamo Raffaello. Ne, Ferrero Rocher. Nešto ono slatka siko. Ferrero Rocher, ne znam ja. I imamo kuticu, a u njoj... Jao, što je slatko! Lančići beskonačno! Preslatko je! On je kao infinity znak. Joj, mnogo mi se sviđa. Prelepo. Hvala puno, mnogo lijepo. Neko ko te voli beskonačno. Ovo mi je kupio neko ko me voli beskonačno. Volim ja njega, ali ne znam ko je. Ali dobro, možda i nju. Next. Ovdje imamo nešto žestoko. Roze. Šta je ovo, ljudi? Ja ne pijem, ali hvala puno. Ovo ćemo da popijemo. Nazdravit ćemo ga. Idemo dalje. Uje, ovdje opet neko piće. Teško. Opa! Original. U, ja sam imala ovaj veliki roze šampanjac za rođendan. Sam popio taj šampanjac? Ne znam. Znam da smo ga pili iz flaše. Slažeš. Jako lijepo, jako lijepo. Ja bi ovo držala majke mi u svojoj sobi za ukras. Ali dobro, slaže mi se uz nokte, tako da pun pogodak. I ima, čokolada. Uje, kakva je čokolada? Krispi jogurt, tu nema kod nas. Ja ovo prvi put vidim. Ljudi, pišite mi u komentarima da li ste nekad vidjeli u čokoladu. Ja nikad, majke mi. Hvala puno, idemo dalje. Ovdje imamo... nećemo da dajemo prije reklamu. Neću, šalim se. Imamo set za kosu. Imamo ovaj kao neseser. Ekstra, hvala. I imamo... Joj, ubode me kesa. Imamo Bioten. Ovo je, ja mislim, scrub. Jeste, scrub gel. Za tijelo scrub, kao, tako da super. Za neki kao laganiji peeling scrub. Ovo znam, ovo je od mog druga Borisa. Ajde da imamo šta mi je on kupio. I jao, roze. Da vidimo. Jao, crop top. Preslatko i nije mi mala sigurno, taman. Prelepo, Borise, hvala ti puno. Je li to Kaća birala ili on? Pa Kaća birala. Prelepo je, hvala, mnogo mi se sviđa. Baš je lepa. Baš lepo miriše. Nešto baš lepo miriše. O, šta je ovdje? Da vidimo. Ovo je od Tiksice, Lalića, Đokse i Mojketa. Volimo te. A, volim ja vas. Dobila sam parfem. Sad ćemo da ga pomirišemo. Čekaj da vidimo. Joj, kako... Gledaj kako je čudna bočica. Kako se ovo otvara, ljudi? Poklopac sveći od parfema. Mislim da mi se sviđa ovo jako. Sviđa mi se, a tebi? Dobar je, baš je dobar, sviđa mi se. Hvala puno, ovo su mi Tiksi, Đoksa, Mojke i Lalić uzimali. Ovo i ovo virnula sam, vidjela sam, ja ne znam šta je ovo, ljudi. Ovo neki prank, kako je kuće. Šalim se, slatko je, vidi ga. Daću ga Momaresu. Najče, šalim se. Bićete u kolekciji igračkica. I dobila sam jaj paletu, ali već imam istu. Tako da ovu paletu vidjet ćemo ili da damo na neki giveaway. Ili nešto, ne znam, ali imam već ovu paletu. Ali svakako hvala. Tiksice, kako nisi razmislila da li ja nešto imam? Pa znaš da imam 3 kile šminke. Ali dobro, hvala ljudi puno. Sad poklon od mog druga Vuka. Kao što vidite, jako mi se sviđa. Nosim ga već. Ovaj kao džemperić, što je već duksić. Mekan je i prelep. Kako šljokica. I imamo 2 kesice. Tačno, imamo još kesica. U prvoj se nalazi, iskreno ovo sam vidjela, morala sam. Prelepo, ja ne znam, prelepo. Lančić i narukvica i minđuše, ove minđuše su mi toliko lepe. One se tipa stavljaju ovako dole i idu ovako dugačke su, kao ove lišće. Bukvalno je prelepo, mnogo mi se sviđa. I ovdje imamo... Vuk verovatno nije mogao da se odluči koje da mi kupi, pa mi kupi oba. Imamo isto ogrlicu i ovo srce, znači preslatko. Hvala puno. Imamo još, čekajte da vidite. Evo ga ovdje, imamo srce na kome piše najboljoj drugarici. Znači, šta mi se piše najboljoj devojci, ali on je rekao to devojci kao devojka, ženska osoba. Ja sam ja stvarno najbolja. Znači, budi skromna.
Dobila sam čokoladu da se udebljam jer sam mršava. I ove preslatke papuče. Znači ovim vam donosim za po kući. Toliko je mekano i slatko. Ja ne mogu, samo da mi Kjer ne pojede. I dobila sam čestitku sa posvetom. Hvala puno. E, ovdje imamo jedan problem. Ovdje piše da je od Jane i Staše. A ja stvarno ne poznajem njenu Stašu. Tako da, pozdrav za Stašu. Ja ne znam od koga je ovo. Uuu, torbica! Joj, kako je slatko! Ovo je tako gruberka. Pogledaj ovo, premekano! Ovo je tako cute. Joj, što mi se sviđa. Pre-cute! Jako mi se sviđa ovo. Prelepo je, premekano. Hvala puno. Opet pišite mi od koga je, stvarno ne znam. Idemo dalje. Ovo je od moje koleginice i drage prijateljice Mile. Dobili smo ova vata da se pije. Ovo piće. Ne razumim se u piće, ne znam iskreno šta je. To smo dobili. I dobila sam, ovo je kao, da li je to kao rokovnik ili planer? Dobila sam posveticu unutra. I vidite, planer kao ili ti rokovnik neki. Hvala Mila puno od srca, hvala svima. Inače ovo sam već virnula i pročitala. Ovo je, opa, Roze. A šta je to Roze? Ona pi, ne, ima neka pesma na što Roze. Pesma se zove Roze, koliko ja znam. Ne znam ljudi, ne držite me za reč, ne pijem, stvarno ne znam. Ali hvala puno, ja ću ovo držati kao kolekciju od mog 18. rođendana pa za Ćerkin 18. Dobro, idemo dalje, hvala. Imamo čokoladu, daj Bože da je od jagode. Da, od jagode, moja omiljena. Stvarno nisam vjernula, nego sam tako pogodila. Moja omiljena, inače čokolade od jagode, da znate, za u buduće. Da vidimo šta imamo ovdje. Ovo isto ne piše od koga je. Nux, All Skin Types Body, Shower Gel, gel za tuširanje. I ovo je možda neki scrub, neka krema od Nuxa. Hvala puno, opet ne znam od koga je, molim vas, napišite mi ljudi, javite mi se ko mi je šta kupio. Unutra je, opa pa to, Ferrero, ja ću imati 100 kila, ja ovo ako krenem da jedem, ja neću moći da stanem. I opa, Rafaela, jujujuj, to imamo neko alkoholno piće. Uuu, gold šampanjac, ovo je za Golden Eat, nije za mene, oni pogrešili, najveće. Uuu, vidi što još imamo, drži. Jaj, pa dokle više, gledaj Kinder. Joj, ljudi, imam da se najedem. Idemo ovaj poklon, ne znam koliko još ostalo, ne znam uopšte da li je ovo poslednji. A imam dosta još cveća, to ću vam isto pokazati. Ova je kutica preslatka. Sad ćemo imamo... Jaj, kaže, grubi, idemo do miliona, Filip. Trener, trener, a nije mi trener. A bit će mi trener, ljudi, ima da budem raketa do leta. Dobila sam plazmu, čokoladnu. I Woman's Secret. Ušto ovo lepo izgleda. Pogledajte kako je lepo. Prelepo. Rose Seduction, neki parfem. Sad ćemo da vidimo. Baš lijepo miriše, dovde miriše. Joj, kako je slatka kutica. Tačnije kutica nego pakovanje. Kad bi joj mogao da imam. Preslatko, vidite kako je slatko. Ajde da pomirišemo. Ne osjeti se ništa. Ovo ima šljokice. Ovo ima šljokice. Oh my god! Ima šljokice, Filipe! Pa ti, pa naravno, mora da šljaš ti. Prelepo. A, kako je dobar! Ako ti se ne sviđa, mama će. Prelep je! Hvala ti, Filipe, puno. Sad ćemo da imamo da li ima još nešto. Ako nema, onda je to to. Ovdje je neki balončić. Imam još dosta nekih kao balončića i cveća. Imam dosta i koverti. Što sam naravno već otvorila, a sad ćemo da imamo od koga šta, sad će mama da mi donese. I dobila sam ovo, pogledajte medicu slatkog,
I cveće, bukvalno je prelepo, jako mi se sviđa. Ovu medicu ću da skinem, da ga stavim negde. Dobila sam ovde ruže. E sad, ljudi, ovde su mi koverte. Pola koverti je prazno, ne piše ništa. I pola poklona ne piše ništa. Ljudi, ja ne znam kako možete da mi date poklon da se ne potpišete. Kako da znam od koga je šta. Prelepe čestitke sam dobila. Hvala svima, stvarno. Ovo je, dobila sam sat od babe i dede. Bukvalno je prelep. I još ova narukvica. Pa to je to, dobitna kombinacija. Znači, baba i deda kao da su se dogovarali sa ovom osobom koja mi je kupila. Pogledajte sad kako je lijep, ima cirkončiće i ovo, ja sam se oduševila. Tako da, ljudi, hvala svima. Ko je ostao do kraja videa, obavezno napišite čiji vam se poklon najviše sviđa. I zamolila bih moje prijatelje koji mi nisu napisali na poklonu čiji je, da mi jave, ja volela bih eto da znam. Hvala svima još jednom srca, hvala svima što ste bili, hvala na čestitkama. Ljubim vas sve i volim puno, obavezno me zapratite, bacite subscribe, kliknite, znam da kažem post, kliknite like, bacite neki komentar, zapratite na Instagramu, na TikToku, upisana sam svuda isto Gruberka sa 2 U, pa se družimo nadalje. Ćao ljudi!